I na kraju, samo da kažem da sam posle dugog razmišljanja došla do zaključka. Da mogu da biram između hodanja i govora, izabrala bih govor, jer bih mogla svašta nešto da kažem, da se pošteno isvađam, a najviše bih volela da se čujem kako pevam, da li imam taj X faktor. Zezam se, naravno. Kada sam imala 5 godina, roditelji su me upisali u vrtić Milan Petrović. Do tada nikada nisam bila sama sa ljudima koje ne poznajem. U vrtić sam išla do 9 godina, pošto nije bilo odeljenja za mene. Kada sam čula da ću krenuti u prvi razred, nije niko bio srećniji. Moj razredni starešina bila je nastavnica Spomenka Kovačević. Ona me je naučila kako da držim olovku i prva slova. Htela bih da istaknem da sam ja jedna vrlo podržavana osoba sa invaliditetom. U sistemu sam od rođenja i moja mama i ja stalno smo se družile sa sličnim porodicama, silom prilika. To su bili roditelji koji su se borili za svoju decu. Mene puno pogađa kad roditelji neće da priznaju problem, a on postoji. U srednjoj školi smo imali mnogo prakse, rad na računarima. Svi smo voleli praksu i nastavnika Željka, koji nam je i predavao. Tokom srednjoškolskog obrazovanja obučavala sam se kroz profil pomoćnik knjigovesca. Stekla sam znanje i kvalifikacije za operatera digitalne štampe. Svaka čast ljudima koji su izmislili računar i razne miševe i tastature koje omogućavaju osobama sa invaliditetom da ih koriste. Kada je škola dobila računare i asistivnu tehnologiju, probala sam razne tastature i miševe dok nisam pronašla ovu robusnu tastaturu. Kad sam počela da radim na njoj, mnogi nisu verovali da ću moći da je koristim. Sreće moje da nisu bili u pravu. Sada se snalazim sa kompjuterom kao riba u vodi. Pre nego što sam počela da koristim računar, mogla sam da pišem samo klečeći na podu. Slova su bila jako velika, a kad sam dugo pisala, imala sam žuljeve na rukama. Umem da radim u većini programa Microsoft Office paketa u Photoshop i InDesign okruženju. Najzainteresovanija sam za obradu i pripremu teksta. Samo da spomenem da sam bila đak generacije u srednjoj školi, pa sam zato dobila nagradu, prelep sat. U slobodno vreme volim da čitam knjige, neke motivacione ili neke knjige koje imaju neku socijalnu poruku. Obožavam koncerte, pozorišne predstave, bioskop. Što se tiče odlaska u kulturne javne ustanove, prilaz imaju samo Srpsko narodno pozorište i Pozorište mladih. Prava je sramota da su bioskop arenu renovirali pre nekoliko godina, a nisu napravili rampu. Mene su na projekcije nosili u kolicima u stepenice kao Kleopatru u nosiljci. Bili su svi vrlo ljubazni, možda još da me neko hladio lepezom od nojevog perja. Našalim se, naravno. U vezi te ljubaznosti, nekad mi ide na nerves nishodljivo ponašanje i više mi smeta nego da me ignorišu. Još ako neko počne da mi tepa kao malom detetu, onda izludim. Volim da gledam sve sportove koje igra naša reprezentacija ili pojedinac za Srbiju. Omiljeni sportista mi je naravno Nole. Tenis baš volim i gledala sam našu Davis Cup reprezentaciju i u Beogradu i u Novom Sadu. Volela bih da upoznam Noleta. Mana grada je što te niko ne poznaje, ani nema nameru da te upozna. Ako nemaš drugara u gradu, onda si izgubljen i onda si tek depresivan i sam. Imam par prijatelja koji mi se uvek nađu ako mi nešto treba.
ali za svakodnevno druženje niko nema vremena. Dunav je moja velika ljubav. Tamo provodim celo leto. Uopšte nije problem da ti se neko pridruži i da nastavi sa tobom da šeta kao da ste se dogovorili. Živim u Gložanu gde me svi znaju. Na selu kad pada kiša, sneg, kad je hladno, nemaš gde da ideš. To su ti moji statusi na društvenim mrežama kada ludim od osade, a pritom nisam bila u radnom centru. Grad ima dešavanja, stalno neke manifestacije. Mogu ti reći da me najviše raduju dobri prilazi shopping centrima i prodavnicama. Volim da kupujem garderobu i kad mi treba i kad mi ne treba. Volim sportsku garderobu, kvalitetnu i volim dobre mirise. Baš volim da mirišem lepo. Što se tiče mog ljubavnog života, on je tajni, toliko da ni ja ne znam za njega. Ali nema tu nešto puno da se kaže. Bile su tu ranije neke simpatije, ali sve to bilo samo u mojoj glavi. I nikad izgovoreno i nikad nigde zapisano. U mojoj glavi ima određena osoba i sad, ali niko ne zna za nju i želim da to tako i ostane. Zahvaljujući nastavniku Željku, ja sam maturirala i došla u radni centar gde sam i sada i nameravam još dugo da ostanem. Ekipa je odlična, svi dajemo sve od sebe da nam atmosfera bude prijatna i da se lepo druži. Toliko za sada. Slobodno pitaj ako te još nešto zanima. Ćao!